Pozdrav drugari i dobrodošli na kanal Kuhaj i peci i u moju malu kuhinju. Danas pripremamo pureći zabatak sa povrćem. Prvo što ćemo uraditi jeste da svo povrće očistimo, meso operemo, a ovdje imam gljive koje sam samo očistila od njihove zemlje koja bude okolo, pa ću ih kasnije kratko oprati. Ja moram oprati gljive, tako da ako vi ne perete gljive ne morate prati, samo ih obršite ubrusom. Ja to jednostavno moram tako. Sada prvo što treba da uradimo jeste da u jednu šerpu ili tavu naspemo malo ulja. Ulje sam stavila da se dobro zagrije, a luk ćemo narezati na kriške. Dok se luk prži, mi ćemo meso da narežemo na kocke, na prutiće, kako god želite. Ovo još nije dobro odmrznuto, tako da malo mi je lakše ovako raditi. Evo, luk je omekšao i dobio čak i malo boje. Odmah dodajemo meso i sve dinstamo otprilike 15 minuta. Malo ćemo posoliti i isključiti ringlu dok pripremimo povrće. Sada ćemo narezati povrće. Ne morate presitno. Narezali smo mrkvu. Sada ćemo narezati krompir na kockice. Nemojte prekrupno da bude, da se to sve fino čim prije ispeče. Zatim ćemo narezati gljive. Kako god. Povrće ćemo malo začiniti sa maslinovim uljem, malo posoliti, dodajemo malo bibera i malo suhog začina. Sve ćemo dobro izmiješati. Narezat ćemo i kiseli krastavac. Upalila sam rernu da se dobro zagrije, a sada ćemo povrće istresti u pekač. Zatim na povrće dodajemo izdinstano meso. Malo samo promiješamo i stavljamo u vrelu rernu. Možete poklopiti ako ne želite da vam puno izgori. Malo će trebati povrću da se fino ispeče. Dok se sve to fino zapeče, mi ćemo samo da razmutimo vrhnje za kuhanje i malo karija. Dakle, ne treba puno, pola male kaščice. To ćemo dobro fino da umutimo i ovim ćemo da prelijemo naš ručak kasnije kad bude sve fino pečeno. Evo, ručak sam pekla pola sata na 200 stepeni i sada ću fino da zalijem sa vrhnjem i neću više poklapati, samo ću staviti u rernu da se fino zapeče. Otprilike još nekih 10 minuta. Sočan, ukusan i vrlo jednostavan ručak. Nadam se da vam se ideja sviđa. Lajkajte, prijavite se na moj kanal ukoliko to niste, pa se gledamo opet. A ja sam pripremila i salatu od kupusa.